Ministar privrede Goran Knežević izjavio je na potpisivanju ugovora da Srbija, poput Evrope, crpi svoj najveći potencijal i snagu iz malih i srednjih preduzeća, koja čine 98% privrednih subjekata u Srbiji i doprinose sa više od 50% bruto društvenog prihoda. Ove godine obezbedili smo 34 projekta finansijske i nefinansijske podrške u ukupnom iznosu od 18,2 milijarde dinara, od čega je 7,6 milijardi dinara bespovratnih sredstava. Dosadašnja podrška prethodne godine u godini preduzetništva donela je povećanje profita od oko 70% u malim i srednjim preduzećima i ono što je nama posebno važno, čak 30.000 novih radnih mesta u ovom sektoru. Potpisivanjem sporazuma Srbija je postala sedma zemlja izvan Evropske unije koja može da koristi sredstva iz KOSME programa, putem koga je od 2014. do 2020. godine malim i srednjim preduzećima odobreno 2,3 milijarde evra. Putem novih izvora finansiranja koji su podržani programima Evropske unije, Srbija je privrednicama obezbedila 300 miliona evra, a sa potpisivanjem ovog ugovora ta kvota sume doseći će ukupnu cifru od 500 miliona evra. Činjenica je da smo mi imali pre neki mesec potpisivanje već prvog dela ugovora sa KOSME programom, gde je povučeno negde 60 miliona evra sredstava. I mogu vam reći sa velikim zadovoljstvom da samo u roku od 6 meseci ta sredstva su povučena od strane preduzetnika, znači 1036 preduzetnika je povuklo to sredstva i dobilo veoma povoljne kredite. Evropska komesarka za unutrašnje tržište, industriju, preduzetništvo i mala i srednja preduzeća kaže da je KOSME program pokaz odlučnosti Evropske unije da dopre do malih preduzeća širom Evrope u cilju otvaranja novih radnih mesta. Serbia has a friend in Brussels, many of them, but I'm the strongest one. Srbija je veoma važna zemlja za mene lično i za celu Evropsku komisiju. Srbija ima prijatelje u Briselu koji su spremni da pomognu. Predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež rekao je tom prilikom da mala i srednja preduzeća ovim ugovorom dobijaju snažnu financijsku infuziju za jačanje konkurentnosti, rast i razvoj i otvaranje novih radnih mesta.